وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Mi živimo bozdržno uzdisaj od Ramazan. Pa bi sakav i namerno sam ostajiv ovija predavanje da bide jedne od zržne predavanja. A deneska mi živimo vo mjesec Kur'ana, ili tako? Možda biv čvera 27. noć, možda će bide 29. vutre noć. Allah najbolje zna koga je noć kadr. Na nas je da ne odustajeme, da radime, da bideme pokorne uzvišenome Allahu Azza wa Jal. Na nas je da do kraja Ramazan rečeme Allahu, o naš gospodaru, mi je ne odustajeme. Mi je će bideme od tija ljudi što traži me od tebe da ni oprostiš. Što traži me od tebe da ni podariš tvoja milost. Što traži me od tebe da ni oprostiš grijesi. A ka što zneme da Allah subhanahu wa ta'ala ni se obraća vo njegova knjiga, pa ni veli vo noć kadr slize meleci i Džibril da vidi što rabota ummet Kur'ana, a čita Allahova knjiga Kur'an. I zatija deneska će se družime Kur'an vo naš život. Kur'an znači od arapska riječ qara'a, od koren arapskog dođa od qara'a, koji stalno se čita, ili stalno se ponavlja, ili stalno trebaš ti da go čitaš. Jer tija ti je Allahova knjiga, Allahov govor. Jer Kur'an znači njegova prava stvar da je tija kelamullah, Allahov govor, koji je spušćen preko Džibrila alejhi salama na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i koji je zapisan vo između dve korice. Mi je znamo da je Kur'an zržna knjiga nebeska koja došla na zemlju. Mi je znamo da je ovija Allahov govor ili Allahova objava koja došla Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Svakoj koji ne čita Allahova knjiga treba da se strami, jer ti je Allahov govor koji treba prvo što će otvoriš oči da čitaš Allahov govor. Jer Allahov govor, ova je knjiga Kur'an, ke Allaha ne tuži i ni veli on moj gospodaru koji mi si spuščiv da bidem uputa tija što si ga stvoriv ne sedrže tvojoj uputi. Zamislite, draga braćo, dojdite svega da čujeme njegove dobrote Kur'ana, lijepote Kur'ana, Allahov govor, da čujeme što i kaj. Veli Allah subhanahu wa ta'ala,
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. За кого? للمؤمنين. الله спущи в Коран као лјек. О ти који си бевен, о Аллахов робе, Коран ти је спущен као лјек. Па зашто аспирин? Зашто андол? Зашто што ге зима е за смирене, ка се вика? Лексилиум, заш? Заш, драга браќа? Субханаллах. Заш? Заш ти ја? Ка Аллах субханаху ва тааала. А веруеме Аллаху, опет ќе се вратиме на први дерс, што сме имале. А веруеме Аллаху. А веруеш Аллаху, о муъмине. О Аллахова робина. А веруеме Аллаху. Аллах збори истина. А спущи в Куран као истина. Па зашто не му веруеш? Зашто окречеш лице од Аллаховог говора? Јер Аллах субханаху ва тааала ти вели во нунезилу мин Куран ма хуа шифа. Јас сум спущив Куран као лјек. Не само лјек. Субханаллах. Гледајте, драга браќо. Вели Аллах субханаху ва тааала лјек за тим што спомине. Вели ва рахма. И милост. За кого? За тие што верује да е тоа Аллахов говор и да го спушти Аллах субханаху ва тааала муъмину као лјек и милост. И што вели дале? Ва ла јазиду ззалимина илла хасара. А залимам не ќе им повеќа тие осим губитак. Драга браќа, послушајте што вели Аллах субханаху ва тааала во други ајет. Ва иннаху лекитабун азиз. Ти е племенита, ти е узвишена, ти е јака книга. Ла јатихи лбатил. Не ќе може тоа да го променет така лако. Јер ти е Аллахов говор кој го спушти. Вели Аллах субханаху ва тааала во трети ајет. Ва назална алейка лкитаб. Мие ти спушчаме книга. Ти бијанен ли кулли шеј. Објашнене за све. Опет ќе га поновим прича. Кад дошов еден италијан ке Абдурахмана Пасквинија. Тогу е еден од првите што примив ислам во Италија, кој направив месџид во Милано. Једини бив со минаре во Милано. И једини месџид денеска со минаре во Милано он. Има во Рома. Има вамо другаде. Али во Милано е едини месџид со минаре кој го направив он и го мустаив име Абдурахман на него. Вели му дошов жене горе мало трајте. Вели му дошов еден италијан. Му реков стварно ли бе во Куран имате све? Му реков да. Све пишуе во Куран. Па му реков, толцова книга све да има? Му реков, да. Све има во Куран. Па му реков, да те прашам нешто. Во 10 кила леп, колко иде брашно, колко иде сол, колко иде вода, колко иде квасец, а има во Куран тия? Му реков, да.
Ima. Ali Kuran je golem. Ja mora da pročitam, će mi dojdeš vutre da ti odgovorim. Da najdemo Kuran. Mu rekao. I mu dođa vutro to, mu veli, mu se smije. A si našao vo vaša knjiga ovaj, koliko treba? Mu rekao, da, sam našao. Svrno mu rekao, pišuje ti ja. Da, mu rekao, pišuje. Pišuje ti ja. Mu rekao, ošao da praša vo pekara. Pekar mu napišav koliko, šo, kako, sve, kako se on ja, koliko treba za ti ja. I Zef mu rekao, vo 10 kila lep ti treba toliko brašno, toliko voda. Rekao, stvarno ti je? Stvarno mu rekao. Ke pišuje mu rekao. Pa mu rekao, nam Allah subhanahu wa ta'ala ni dava smernici. Vo Kuran. Kao saobraćaj, ako vlezeš, onda imaš, ako trebaš da ideš za restelica, a si fatif ove zake Prizren, neće stigneš vo restelica. Če stigneš vo Prizren. Veli Allah ni rekao vo Kuran, fes'elu ahle dhikri in kuntum la ta'lam. Pitajte oni koji znaju, ako vi ne znate. Pa veli su mošov da prašam vo pekara, mi rekli toliko i toliko, i ovoga samo mu predostalo da reče, ešhedu an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammeda Rasulullah, primi fisla. Zamislite, koliko puta mi je čitame Kuran? Koliko puta Allahova knjiga sega vo Ramazan? El tak? Posle ide Allahova knjiga na raf, vo krpe i na raf. El tak? I onda drugu je Ramazan, čiji trnem prašina i će ga čitam. Tak je. Muslimani koji ostavljaju Allahov govor, a na internet, na Facebook, na Instagram, na Twitter, na sve mreže se čita svaki den po 1000 stranici. Wallahi, draga braćo, Kur'an će biti svedok za nas ili protiv nas na sudnjini. Veli Allah subhanahu wa ta'ala, Allah spuši v Kur'an da ni objasni sve i uputa je veli za mu'mini i obradu i veli muslimani so njegov govor. Veli Allah subhanahu wa ta'ala nadale, kul huwa lillezina amanu huda wa shifa. Reci, tijam što veruje dvo Allaha azza wa jal. Da Allahova knjiga je uputa i lijek. Uputa i lijek. A poslušajte moj i tvoj Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Kad smo rekli? Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Zijat, sallallahu alaihi wa sallam. Nemoj da ti bide muka da donosiš salavati na Božeg poslanika. Sallallahu alaihi wa sallam. Poslušajte, Jalil, sallallahu alaihi wa sallam. Veli Boži poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Ali radijallahu anhu zaista veli će se pojavi golema fitna. A živime vo taja fitna. Vi živime vo goleme fitneti. Ne vo jedna fitna. Goleme fitneti se pojavile. Vo ummet Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Rekao Boži poslanik Ali, se tekunu fitne, će se desi golema zabluda, golem fitnet. Pa mu rekao, se isplaši Falija, ka rekao Boži poslanik ovija riječi. Mu rekao, o Boži poslaniće, mel mahređu minha,
Što je izlaz od ova je fitna? Jer ashabi živile so govor Božeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ashabi gozimale kad deneska što sme čitale ajet Ja Jahija, o Jahija, hudil kitabe bi kuva. O Jahija, zemi Allahova knjiga so snaga. Kako treba da ga zeme? Da ga pritisne Allahova knjiga? Ti ali znači? Ne, da se pridržava so cela snaga, so svoj kuva, što mu da fala sve da prakticira. Pa mu rekov, Alija radijallahu anhu, mel mahređu minha, a što je izlaz od taja fitna, veli Boži poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kitab Allah, Allahova knjiga. Zaš? Nego ostaje tu je. Fiha nebe'u min qablikum. Imate vijest o narodima prije vas. وَحَبَرُمَا بَعْدَكُمْ I vest što će se desi posle vas. وَحُكْمُ فِي مَا بَيْنَكُمْ I hukum između život vaš i život što će dojde. Znači, što bilo, današnica i što će bide. Vo Allahova knjiga ima tija sve. Znači, što znači tija? Da Allahov govor je za što bilo vreme, jer kad neko je što zbore, tija prošlo vreme Kur'ana. Daneska je moderno vreme. Wallahi. Kur'an je za današnjica, za prošlost i budućnost. Jer ti je Allahov neiscrpljen govor. Znači, što veli dalje? Veli kad će se desi, koji traži veli, uputa mimo Kur'ana će zaluta, koji traži mudrost mimo Kur'ana neće go najde veli, Boži poslanik sallallahu alaihi wasallam. To go je veli pravi put, koji te upućuje, ako go slediš, će stigneš do cilj, ako ne, će zalutaš i neće najdeš. Poslušajte nekoliko hadisa od Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam o vrednošću Kur'ana. Veli, čitajte Kur'an. Zaista, na sudni den će dojde šefa'ađija toga što se druživ so Kur'an. Draga braćo, tvoje roditelji, kao što sme rekli, će se odrećet na sudni den od tebe. Tvoje deca će se odrećet od tebe na sudni den. Tvoja majka, što ti bila najblizu, će se odrećet. Tvoje braća, tvoje sestre, svi će tražet sebe da spase. Ali Kur'an će dojde kao šefađija na sudni den za tebe. Za toga što se druži so Allahov govor. Ne sme da ti projde den, a da ne pročitaš makar najslabliji iman jedna stranica od Allahov govor. Ako ne pročitaš, će dojde na sudni den i da reče o Allahu, ovogo me ostajiv, pa ti mu presudi. Da ne Allah sačuva, jer će svedoći Kur'an protiv nas, a ne za nas. Veli Rasul, sallallahu alaihi wa sallam, će dojdet na sudni den tija što učile Kur'an i tija što stalno so Kur'an što se družile i radile po nego na dunjalu. Šoveli, i radile, ne samo ovdje da se družiš. Jer Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas ne samo da čitame Kur'an,
Jer što veli Allah subhanahu wa ta'ala? Obraduj tija kuje, kuje da obradujem, o gospodaru. وَبَشِرِ الَّذِينَ آمَنُوا Obraduj onih koji vjeruju i kuje i dobra djela čine da im pripadaju dženneti. Obraduj tija što verujete i dobra djela čine da im pripadaju dženneti. Znači, dva uslova da bi si vlezo vo džennet ti trebet. Prvi uslov je iman, a zatim radna po tija što si poveruo. Ako ne, uz protivnost, ne će važi za tebe obradu. Nema za tebe obradu. Nema džennet. Nema samo iman. Mene srce da mi je čisto, pa drugo to nema veze. Wallahi. I magare ima srce. Pa možda mu je počisto od tvoje. Ali magare. Ne može da bide drugo. Srce se čisti so ošo. So dijela dobra. So iman vo Allaha prvo. So šehadet. Zatim so namaz, zatim so zekat, zatim so dobra dijela. Veli Resul sallallahu alaihi wa sallam će dojde na sudni den kad će bide sunce jedan pedal na tvoja glava. Sura Bekara i sura Ali Imran kad dva oblaka da te štite na togu aden. Ako se je čita. A čovjek što ima problem, što ima problem so sihr i so mađije, treba da ne mu projde, da ne mu projde tri dena, a da ne pročita sura Bekara. Wallahi. Som imav situacije. Da ga čitale, što dođale da se leče. Da ga čitale vo den po tri ili četiri puta sura Bekara. Subhanallah. A zatim se izlečile so tija Allah što ga iskuša. Ali treba da se radi. Ne jedan den ja sam ošov kje učača rukija, a zatim mi izučiv i ja sega kad će ilezem od kje nego, me restartiram. Gotovo. Ja sega sam zržen ashab. Ne treba ni da klanam. Ne treba ni nišu. Gotovo. Čarobni štapić. Cak, cak, ajd. Na'uzubillah. Toga trebaš ti da se boriš. I posle ne je ubav učeć rukije. Fa vallahi, tak i sto rukije ove da ti se uče. Nema koristi od toga. Bismillah. Idemo dalje. Veli Rasul, sallallahu alaihi ve sellem, nema ljubomore osim vo dve stvari. Prva stvar je tomu amu čujeku, što mu je dat Allahov govor, a zatim poučava ljudi tom govoru. Trebaš da mu zavidiš. Trebaš da mu zavidiš. I go uči veli ana elej. Stalno se druži. Po noća i po dena. Go vidi stalno so Allahova knjiga. E tomu, a trebaš da mu zavidiš. Ali ne prljava zavidnost. Ne ljubomara da rečeš o Allahu, ti go ostrani od Kur'an, a ja ću učim. Da vi ga iskažem. Imale dvajca komšije. Komšije. Dvajca komšije imale, ali tako? Ali jednomu dal vide vo son ili mu došov nekoj, mu rekov Allah će ti dade jedna blagodat, će bide zadovoljen, a tebe kad će ti dade Allah jedna blagodat komši da dade duplo. A?
komšiji da dade duplo. Prihvativ. Znači, komšiji neka dade duplo, ali ja čimam ti je. Kako? Veli, prvi den kad sam stanav posle ovoga, da li biv son ili šoka mu došlo, rekov, o Allahu, daj mi kuća. Jer prvo mi je udara me na trospratnice. Kuća, vila, bazen, bonetra, sve. I Allah mu dava da zaradi. Ka komši tamo dve, iste, vile. Drugi den stanuje i veli, o Allahu, daj mi, toga imale koni lične, ali deneska vodanašnica, o Allahu, daj mi dva Mercedesa. Komši tamo četiri. G klasa, D klasa, F klasa, sve komši. Rekov, subhanallah, odmah šeitan, počnav da radi ke nego. Kako komši ove? Treći den, o Allahu, daj mi da imam kamile, daj mi dućani da imam. Dva, tri. Kako komši duplo? Rekov na kraj, četvrti den, o Allahu, mi zemi mene jedno oko, a komšija da ne gleda. Subhanallah, takve sme. Smešno je, ali takve sme. Ali Allah ne čini nikomu zulm. Ne čini nepravda. Allah subhanahu wa ta'ala a'dalul a'dilin. On prav je. Ali istina je ovaj. Gorka je. Ali istina je. Takve se naše duše. Ne bidi zaviden. Koja ne, so nepravda zavidnost. Veli Boži poslanik sallallahu alihi wasallam, koji će prouči jedan harf od Allahova knjiga, ima 10 sevapa. 10 sevapa. Wa hasane, a zatim dobro, bi ašara amthaliha. A zatim dobro, još 10 struko se povećava. Koliko je? 10 puta? 10. Koliko je? 100. A zatim veli, la ekul, ne velim znašono da elif, lam, mim, harf. Već je elif harf, lam je harf i mim je harf. 30 puta 10, 300. Allahu akbar. Samo elif, lam, mim što će proći. A bismillah ima 19 harfa. Puta 10, 190. Puta 3, Allah. Puta 10, 190. Puta 10, 1900 sevapa. Samo bismillahirrahmanirrahim. Što će reći? O gubitniče, o Allahov robe, čitaj Allahova knjiga. Druži se sa Allahova knjiga. Zatim veli Boži poslanik sallallahu alihi wasallam, vo srce jednom, ako ne se najde, Allahov govor je poput kuća koja je srušena. Zamislite, gledaš kuća napuštena. Nema niko i vona. Tak je srce tomu čovjeku što ne se druži so Allahov govor. Bi prašao ovdje da li ima muslimana koje ne može u cijel život da pročita makar jedan put Allahov govor. Ima. Ima. Ima, draga braća. Ima. Ima što li čite Allahov? Ma dosta. A musliman ne čita Allahov govor. Kako si ti musliman?
Kakav si Allahov rob, kad nećeš da se družiš s Allahov govor? Neko je od ashabi ribanullahi alaihim, kad bi im prošao den, a da ne pročite svoj vjer od Allahov govor, bi želeo. Pa ljudi bi dođali ke nije, bi ga prašovali, šo želaš, šo ti se desilo, a si bolen nešto? Im rečao, ešer, još teže od toga, još teže od toga. Pa mu rečali, šo je ti ja? Mu prošao, vjer ću vući po denu. Subhanallah, koliko virda mi prošla. Koliko puta, u stvari koliko nedelje prođe, a ti Allahov govor ne mogu otvoriš. Boži poslanik ovoga hadis ti go prenosi Abdullah ibn Omer radi Allahu anhu, veli, o Boži poslaniće, koliko da čitam Allahov govor, znači koliko da završim je na hatma. Mu veli fi thalathin, bo 30 dana musliman treba da završi, musliman treba da završi hatma. Bo 30 dana musliman treba da završi hatma. Mu rekao Ibn Omer, o Allahu, možem više da učim od toliko. Pa mu rekao po 20 dana. Mu rekao, o Boži poslaniće, možem još više. Mu rekao po 10 dana. Mu rekao, o Boži poslaniće, možem još više. Mu rekao po 3 dana. I 3 dana, ako go proučiš, veli Allahov govor, ništa ovdje neće razbereš od Allahov govor. Zamislite, draga braćo, u 3 dana, Allahov govor. Pa veli, kad sam postare malo odmakle godine, Abdullah ibn Omer, veli sam se pokaje, što sam rekao Resulu sallallahu alaihi ve sellem, u 3 dana. Jer ne bih ka nas lisica što pokriva svoje, što opaš što pokriva ovja kje prođala, znači se ja Boži poslanik ne živ, ja možem, nego sedat i radiv ti ja. Radi što obećam Resulu sallallahu alaihi ve sellem. Ima još mnogo, ali će progovorim još 2 primjera. Boži poslanik sallallahu alaihi ve sellem, kad bi učio Kur'an, kad bi učio Kur'an, onda se prenosi od ashabi da mu se čuo glas koda kotle kavrije, tako od plać od Allahov govor. Resul sallallahu sallallahu alaihi ve sellem. A jedan den mu rekao Abdullah ibn Mas'udu, o Abdullah ibn Mas'ud, uči mi nešto od Kur'an. Rekao, o Boži poslaniće, tebe je spušten Allahov govor, pa kako da ti učim ja? Pa mu rekao, o Abdullah, ja sakam da go čujem od drugog. Pa veli sam navena v glavu, a zatim sam počnao da učim sura Nisa. Pa sam došao veli do ajet, fe kejfe idha jama'nahum, فكيف اذا جئنا من كل امه شهيدا kako veli kad će dojdeme od svakog umeta po jedan svedok, a mi će te dovedeme o Boži poslanice svedok svim umetima. Allahu akbar. Pa veli mi rekao Boži poslanik, kefa, dosta o Abdullah ibn Mas'ud. Dosta, o Abdullah ibn Mas'ud. Pa veli, toga sam podignav glavu od edeb prema Božeg poslanika. Veli, toga sam podignav glavu, pa sam videv Rasula sallallahu alaihi wa sallam, kako veli, njegova brada se potopila od srce. Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Koga smer prošle Bogu, ovog ajet i smo razmišljile što li kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Se prenosi
da Ebu Bekr Sadik, koji biv drugi čovjek poslije Božeg poslanika, koji pohađa po medresa Rasula sallallahu alaihi ve sellem, kad preseli, pred da preseli Boži poslanik sallallahu alaihi ve sellem, im rekao Rasul neka predvodi namaz Ebu Bekr. Pa Ajša mu rekla, o Boži poslaniće, Ebu Bekr samo kad će prouči Elhamdulillahi Rabbil Alamin, onda žela, ne može da izdrži njegovo srce, ne može da se smiri, jer ti je Allahov govor, veličanstve. Im rekao, naredite Ebu Bekru neka obavlja namaz. On rekao, o Boži poslaniće, neće moći da izdrži Ebu Bekr. Žela za svaki ajet što će projeti. Naredite Ebu Bekru da predvodi namaz. Se prenosi da drugi čovjek, Omer radi Allahu anhu, kad idah na kamine i čuv učača kako uči, inna adaba rabbike le vaqi', zaista Allahov azab, Allahova kazna ima da dojde i pana bonesves, da bi nuđi go dođale ke Omera da go posetuje, jer možda preseli Omer. Jedan aj, Omer radi Allahu anhu. Da ne idemo od ove velikani. Došle početak od Jemen ljudi. Od Jemen ljudi će Božeg poslanika da primeti se. Pa Boži poslanik sallallahu alaihi ve sellem im prouči nekoliko ajet. A zatim velike vide Rasul kako svi žele. I rekao Boži poslanik, Jemenci se blagog srca, jakog imana. A ashabi rekle, toga za vreme Rasula sallallahu alaihi ve sellem nije nekoga sme bile kami. Kad sme slušali Allahov govor sme žalali. I bi završio s ove, jer ako počnem do vutre sabane, inšala, će zvori me. Molim uzvišenog Allaha Azza wa Jal da ne učini Allahov govor proljećem srca. Molim Allaha Azza wa Jal da ne dade da vide me od tije ljudi što stalno se druže su Allahova knjiga. Molim Allaha Azza wa Jal da ne dade da vide me od nosilaci Allahovog govora. Molim Allaha Azza wa Jal da ni dade da bide me od hafizi Kur'ana. Ne nikoga kasi. Molim uzvišenog Allaha Azza wa Jal da ni otvori srca da čita na Allahov govor. Molim Allaha Azza wa Jal da ne podsjeti tija što sme zabrajili od Allahov govora. I da ni dade da tija što ne zneme da učime فأوتشم الله قوله سبحانك اللهم لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.